ciao. Na jednoj beogradskoj pijaci televizija snima neku anketu. Dođu do jednog cige, šefa orkestra, i pitaju ga. Ili cigo, da li vi razrađujete zaključke sa 13. sednice? A cigo kaže, kako da ne razrađujemo? Razrađujemo i to svaki dan. A dobro razrađujete, ali mislim, kako vi to sprovodite u praksu? Pa lijepo pravo da vi kažem ovako. Ja imam orkestar i kad u orkestar nešto ne štimuje, mi ne menjamo instrumente, nego menjamo članove orkestra.